Dobrodošli nazad, diplomate. Profesor Žika vas pozdravlja. Na A2 nivou smo naučili da obučemo smoking za ljubaznost. I kažemo šta bismo sada želeli sa onim ih wurde, ih ete. Ali šta ćemo sa onim što je bilo juče? Šta kad želiš da kažeš, da sam samo učio više ili da sam bar poneo kišobran? To je teritorija na kojoj palimo našu mašinu za kajanje. Dobrodošli u konjunktiv 2 u prošlosti. Ovo je tvoj alat za izražavanje kajanja, kritikovanja i zamaštanje o prošlosti koja se nikada nije dogodila. Dobar dan, profesorka Elza ovde. Da bismo napravili ovu vremensku mašinu, ne učimo ništa novo. Konjunktiv 2 u prošlosti je bukvalno kao perfekt, samo obučen u elegantni smoking. Umjesto običnih pomoćnika, haben i sein. Koristimo njihove konjunktiv 2 verzije, hätte i wäre. Glavni glagol ostaje u participu 2 na samom kraju rečenice. A kako da znate da li ide hätte ili wäre? Isto pravilo kao u perfektu. Svi glagoli kretanja i promjene stanja. Naš klub putnika i transformera idu sa wäre. Svi ostali idu sa hätte. Poslušajte konjugaciju. Ich hätte, du hättest, er hätte, wir hätten, ihr hättet, sie hätten. Ich wäre, du wärest, er wäre, wir wären, ihr wäret, sie wären. Sada prelazimo na glavnu misiju. Alternativni univerzumi. Anatomija. Šta bi bilo kad bi bilo? Rečenice imaju dva dela. Uslov koji se nije desio i posljedicu koja se zato nije desila. Oba dela moraju biti u konjunktivu u prošlosti. Sećaš se veznika wenn? On je onaj ključ koji otključava vrata zavisne rečenice i gura konjugovani glagol na sam kraj. Dakle, wenn pa uslov, glagol na kraju pa zarez. A onda u glavnoj rečenici imamo inverziju. Prvo glagol pa subjekat. Naravno, ti možeš da kreneš i od posljedice, bez zareza. Preven, a on opet gura glagol na kraj. Slušaj. Wenn du mich gefragt hättest, hätte ich dir geholfen. Ich hätte dir geholfen, wenn du mich gefragt hättest. Sad pazite ovo, tajna diplomatska prečica. Zamisli da je wenn, onaj ključ koji drži glagol zarobljenim na kraju rečenice. Ako taj ključ izbaciš, glagol više nema šta da ga drži. On izleti na apsolutno prvo mesto u rečenici. To je rečenica bez wenn, takozvana wenn-less konstrukcija. Znači, potpuno isto, da se to desilo. Zvuči neverovatno elegantno i obrazovano. Ostatak rečenice, kao i glavni deo posle zareza, ostaju potpuno isti. Vidi magiju na delu. Wenn ich das gewusst hätte, hätte ich anders gehandelt. Hätte ich das gewusst, hätte ich anders gehandelt. Hätte ich mehr Zeit gehabt, hätte ich dich besucht. Pažnja, diplomate, ulazimo u crvenu zonu. Šta ako nismo samo nešto uradili, već smo morali ili mogli to uraditi? Ubacujemo modalne glagole, a one imaju strog kodeks. U ovoj prošlosti modalni glagol odbija da obuče svoju pidžamu. To se zove dupli infinitiv i ide na sam kraj. A slušajte sada najvažnije pravilo. Glavni glagoli kretanja inače idu sa pomoćnim wäre. Ali, kada koristimo modalni glagol, pojavljuje se taj dupli infinitiv na kraju. U toj situaciji on je ljubomoran šef i pomoćni glagol je uvek hätte, čak i ako bi inače išao wäre. Ohne Modalverb. Ich hätte das gemacht. Mit Modalverb. Ich hätte das machen müssen. Ich wäre mit dem Zug gefahren. Ich hätte mit dem Zug fahren können. Ich hätte das nicht machen müssen. Mašina za kajanje se koristi i samostalno. Možeš izraziti žaljenje za sebe, trebalo je da učim više, ili kritikovati drugoga. Ipak to nisi smeo da kažeš. Ali diplomate, ovo je tajno oružje za superuljudnost. Međutim, pazi na kombinaciju vremena. Ako nekoga sada za nešto moliš, ali želiš da zvučiš ekstremno fino, koristiš konjunktiv 2 u sadašnjosti u oba dela. Bio bih zahvalan ako biste mogli, ali ako se osvrćeš na neku propuštenu priliku u prošlosti, onda oba dela idu u mašinu za prošlost. Kritik, das hätte
hättest du aber nicht sagen dürfen. Bitte in der Gegenwart. Ich wäre Ihnen sehr dankbar, wenn Sie das für mich tun könnten. Bitte in der Vergangenheit. Ich wäre Ihnen sehr dankbar gewesen, wenn Sie das für mich hätten tun können. Svaki dan u Nemačkoj ćeš čuti fraze koje su hleb i sa ovog nivoa. Pazi, ako ubaciš onu malu reč doch u rečenicu, ona deluje kao duboki uzdah. Pojačava emociju kajanja na maksimum. Da sam samo ostao kući. A ako želiš da napraviš dramu i kažeš da si izbegao katastrofu za milimetar, koristi reč fast plus konjunktiv 2 u prošlosti. Zamalo da propustim voz. Bukvalno znači za dlaku. Das hätte ich mir denken können. Hätte ich das nur früher gewusst. Ach, wäre ich doch zu Hause geblieben. Fast hätte ich den Zug verpasst. Fast wäre ich hingefallen. A sada, Žikine zamke, a ja ih pratim sa nulom tolerancije. Zamka prva. Ne stavljajte wurde u ovu konstrukciju. Iako oblik i würde das gemacht haben gramatički postoji u nekim složenim strukturama, u svakodnevnom govoru za prošle uslove se ne koristi. Zaboravite na to. Mašina za prošlost ide isključivo na hätte i wäre. Zamka 2. Razlika između stvarnosti i mašte je u 2 tačkice. Preterit hatte bez tačkica znači nisam imao vremena, to je stvarnost. A konjunktiv hätte sa umlautom znači ne bih imao vremena, to je mašta. Izgovarajte umlaut jasno, inače menjate realnost. Slušajte dobro. Für diese Struktur verwenden wir kein würde. Richtig. Ich hätte das gemacht. Realität. Ich hatte keine Zeit. Fantasie. Ich hätte keine Zeit. Da bi vam se sve sleglo, pogledajte tabelu razlika. Levo je sadašnjost i želja, desno je prošlost i kajanje. Posebno obratite pažnju na glagol putovati, reisen, koji u prošlosti obavezno ide sa wäre. Slušajte dobro promjenu u vremenu. Also, Gegenwart. Ich würde jetzt gern reisen. Vergangenheit. Ich wäre damals gern gereist. Gegenwart. Ich könnte das machen. Vergangenheit. Ich hätte das machen können. Gegenwart. Das wäre schön. Vergangenheit. Das wäre schön gewesen. Diplomato, ne možeš samo da gledaš u mašinu za kajanje. Moraš da naučiš da je voziš. Ako ne želiš da se kaješ sutra zbog svog nemačkog, preuzmi akciju danas. Trk u opis ovog videa. Kini našu Pix2Speak aplikaciju, skriptu za ponavljanje i radnu svesku za B1 nivo. Tamo imaš zadatke, rešenja i trening za mozak. Sve što ti treba da ovo postane deo tvog prirodnog govora je u opisu ispod. Čestitam, savladao si jednu od najelegantnijih struktura u celom nemačkom jeziku. Više nisi zarobljen u prošlosti, pa umeš da maštaš o njoj na pravi diplomatski način. A u sljedećoj lekciji napuštamo svet mašte i ulazimo u jedan tajni, ekskluzivni VIP klub. Upoznaćemo grupu imenica koja ima svoja tajna pravila oblačenja i ponašanja. Provalit ćemo N deklinaciju jednom za svagda. Vidimo se na sljedećem predavanju. Ćus!